je bilo ekstremno džukački i seljački. A što ste on pevo seljački? Pogrešna tehnika. Ceo Beograd. Promenio je kanal. Nigde više ne prolazi. Nije tačno. Prvo mu ne gleda samo Beograd, pa ni na vašarima gde Viki Pel. Dobra procena. Inače, Jelinine pesme su izuzetno teške za pevanje. Šta ima tu? La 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 la. Ruka dole. Svako ima svoj afrodizijak. Ruke gore. Zvezde Granda. Subota u 21. Na prvoj.